Ambis. Ponekad se pitam da li je Nina bila prva osoba u koju sam se zaljubila. Do tada sam već bila zaljubljena u Stefana, Miroslava, Sašu, Andriju, Dobricu iz škole. Ipak sam bila već 6. Ne mogu da kažem da je Nina prva, ali nekako i jeste. Čini mi se da sam se jedino u nju zaljubila jer je jedino Nina bila magična, kao anđeo u zavesi. U isto vreme tako nešto izuzetno i tako blisko i obično. Kada se zaljubiš i ne znaš da se zaljubiš dok se ne dese strašne stvari. Meni se sve to desilo odmah, to leto na moru. Ne znam koje godine, lažem, znam. Istetovirala bih taj broj sada na ruci. Bila je tačno 2001. godina kada sam imala 12 i upoznala Ninu Dedijer. Kao škola, tako sam zapamtila. Pisali smo imena u pesku iza pošte u Donjem selu. Sedele smo na plaži satima. U prvo vreme ja se nisam kupala, zbog glupe posekotine na nozi, a ona je izbegavala sunce zbog upekotine. Njena koža je bila ona vrsta bele kože koja se na suncu transformiše u zagasito braun, boju starog zlata. Moja koža se pretvarala u boju kakao testa za kolače. Verovatno najtamniju boju koju beli ljudi mogu postići. Na prvi pogled toliko toga nas je razdvajalo. Ona je bila plava, ja crna. Ona je bila tako nežna. Ja sam bila prosta. Ili ako ne baš prosta, onda svakako ne tako aristokratskog držanja. Mada te površne spoljašnje razlike koje su me u prvo vreme potpuno opsedale, zapravo su se pretvorile u neverovatno kratko, ali nerazdvojno prijateljstvo. Neki potpuno harmonični sklad. Zato što je tako izuzetna, bila sam ubeđena da ona nikada neće biti moja drugarica. Ali sam se prevarila. Izgleda da je ona isto imala neke odvratne drugarice kao ja, tamo u Zagrebu ili Frankfurtu ili odakle je već dolazila. Ovamo u selu bilo isto puno dece. Ali oni su bili ružni, oni su bili nemirni, okretni i prosti. Nisu bili predivni kao ona. I naravno da se nikada ne bi družila sa njima. I ja sam u odnosu na nju delovala kao ulični pas. Sve u vezi sa Ninom me je uzbuđivalo. Od načina na koji je govorila, zagrebački sa blago primetnim nemačkim akcentom do gestikulacije koja je uvek bila odmerena, dostojanstvena. Sa druge strane, bila sam ubeđena da previše mlatim i onako predugačkim rukama. Bila sam prosto mršava. Nina je bila atletski građena. Ona je imala široka ramena i uske kukove, a njene butine su bile ravne i skladno su se slivale u dobro razvijene listove. Moje noge su bile tanke, a kolena izražena, dok listove skoro da i nisam imala. U to vreme sopstvena stopala i šake su mi se činile ogromne, dok je sitno lice izvirivalo iz uvek zamršene kose, koja nikada, ali nikada nije posvetlala na suncu. Ako sam ja bila senka, ona je bila svetla. Ona je bila moja potpuna suprotnost i pogrešno bi bilo reći da sam želela da budem kao ona. Ona za mene nije bila devojčica jer nije bila slična meni. Ona je bila nešto drugo. A šta je to drugo? To nisam znala. Što sam mislila da je anđeo, raspalo se već prvog dana kada me je pogledom ubedila da pobegnem od roditelja. Možemo li Marija i ja na sladoled? Pitala je s predumišljem jer je dobro znala da naše očeve mrzi da idu oko 1,5 kilometra do jedine poslastičarnice na ostrvu. Majke su davno bile zauzete razgovorima. Da idete po suncu, dobacio je moj otac strogo, ali Nikolinin ćale je bio gotovo neprijatno oduševljen idejom da se izgubimo na kratko, tutnuši nam odmah po novčanicu u ruke. Put nisam znala. Išla sam za njom. Kao kozica je grabila gore i gore po peščanim obroncima, krčeći put kroz trsku i kupine. Nisam verovala da je ovo gospodsko dete tako spretno u divljem rastinju. Kada smo konačno izbili skoro do vrha ostrva, okrenula se ka meni bez jedne ogrebotine. Podjednako pribrana i divna kao kada smo krenule, izdeklamovala mi na izust svoj plan. Slušaj, mi nećemo sad ići na sladoled. Idemo na groblje da pušimo, a onda idemo u Ambis.
Sve ću ti pokazati. Jedva sam čekala da dođeš. Ali mi se i ne poznajemo. Kad sam te videla kak lažeš, znala sam da nećeš izdati. Kako to misliš da lažem? Presekla sam se. U sobi nije bilo nikakvoga pauka. Slagala si. Znam vidjet kad netko laže. Spustila sam glavu na trenutak, spremna da joj kažem sve. A onda sam je pogledala zajapureno i odlučno slagala. Soba je odvratna. Nisam mogla da podnesem da ležim na krevetu. Tamo kao da je netko umro. Ona me je gledala razrogačenim očima. Kako si znala? Moja baka je umrla. Kada nisi tu, tamo ja moram spavati. Mrzim ju. Ti si vještica. A onda je počela da se smeje, iako sam očekivala da će zaplakati. Povukla me za ruku i rekla da nećemo pušiti jer idemo pravo u ambis. Ambis je nešto najstrašnije što sam do tada videla. Spustile smo se uskom stazom nizbrdo držeći se za ruke. Nisam ni gledala okolo. A onda je puklo predavno. Gotovo potpuno ravne stene i jedna litica visoka, sigurno 5 metara sa jedne i duplo više sa druge strane. Kao vanzemaljski brod delimično nasukan na kopnu. Skoro na silu me je odvukla do ivice i rekla oduševljeno. A sada skok. Na šta sam se ja instinktivno povukla unazad. Trudila sam se da ne vidi da su se moja kolena tresla, pa sam čučnula da vezujem perlju koja se nije ni odvezala. Glupo je. Odvratila sam ne podižući pogled. Kak želiš, sama ću. I počela je da se skida tu predavno, pripremajući se za skok. Sva sreća te smo bile na nižem kraju ambisa. Bilo je sigurno podne i od vrućine mi se već vrtalo u glavi, ali Nina je bila stvarna. Skinula je belu majicu ispod koje nije ni imala kupaći kostim, a zatim se sagla da skine teksa šorc, odbacivši japanke negde usput. Ostala je u koralno-crvenim gaćicama koje su kao praćka odletele i ja sam nehotice pogledala za njim. Stajala je gola, spremna da skoči, dok su joj se kao persijskom hrtu u trku poznavala sva rebra. Nisam videla ni jednog čoveka, ni životinju lepu kao što je ona bila. Da budem iskrena, ni nju nisam videla kako treba, jer mi je sunce sijelo preko trepavica pravo u oči. Stavila sam ruke na dobrave da se zaklonim od sunca. Si sigurna? Pitala me je poslednji put. Ja sam klimnula glavom u znak da neću i ona je u 2 koraka bila u vazduhu. Ostala sam u šoku. Skupila sam snagu da se pridignem i dođem do ivice očekujući da je prosto nestala. Ona se iz vode smejala i mahala. Ne budi curica. Jedva sam je čula od vetra. U meni se tad slomilo sve. Patike su mi se potparavale, kosa mi je bila usijana od sunca, a kratka crvena suknja se zalepila. Počela sam da se skidam kao da trgam kožu sa sebe. I stala sam, tako gola na ivicu, pokušavajući da ignorišem neverovatni strah koji sam osjećala, koji je činio da mi se kolena sudaraju. Ali Nikolina to nije mogla da vidi. Ili sam bar ja mislila da ne može. Dolazim, rekla sam kao da je to ništa. Kao da sam ja jedna od onih veselih i neustrašivih devojčica kakve žive u svetu kom živi Nina. Jednostavno sam krenula u prazno, bez jasne ideje šta će sa mnom biti. Čim sam zakoračila, shvatila sam da je to greška. Ne znam koliko se dugo pada sa visine od 5 metara, jer život svakako nije uspeo da mi prođe pred očima, ali izgubila sam ravnotežu, okrenula se jednom kao morska zvezda u vazduhu i sa potpuno izbezumljenom facom upala u vodu, 10 metara dalje od Nine. Dok sam se borila za vazduh i pokušavala da izbacim iz pluća vodu koju sam udahnula kada sam širom otvorenih usta upala u more, ona se stvorila pored mene. Znala sam, pobedonosno izjavila, dok sam ja mislila kako je nemoguće da je u pravu, jer sam samo minut pre ovog užasnog skoka bila sigurna da neću. Bilo mi je mučno i odvratno što je bila u pravu. Onda me je dodirnula po desnom obrazu koji je prideo kao da me ošamarila. I nastavila. Mi smo iste, vidjet ćeš. Onda sam otrnula i više se ne sećam ničega tog dana. Ne sećam se kako smo izašli na obalu. Da li smo tu ostale sat ili 7 sati.
Ne sećam se da li su nas tražili ili smo se vratile. Sećam se samo da sam tog dana verovala da smo iste. Potpuno sam bila opijena idejom da sam ja nešto isto kao ona. Pa makar to bilo nešto jako glupo, kao čučanje u prašini, laganje roditelja, sakrivanje ispod kreveta ili seckanje kose u kupatilu. Mislila sam da je to, jedna jedina osoba koja me videla golu. Ona je ja i ja sam ona. Mi smo iste i mi smo carice. Ostali su ostali. Danas kada mislim o tome, ja ne znam da li sam bila zaljubljena u nju. Jer ako sam bila zaljubljena u nju, onda sasvim sigurno nikada nisam bila zaljubljena ni u kog drugog. Taj osjećaj u desnom obrazu, u tom ambisu u kom smo mogle umreti zajedno, jednostavno nikada više nisam osetila. I možda to nije zaljubljenost. Možda je to samo osjećaj života. Osjećaj da je život prolazan, da možeš umreti tu sad na moru, gde ćeš nekad kasnije umreti bez obzira na to da li si tada skočio. Ali da možeš da izabereš. I ja sam izabrala da skočim. Možda smo samo u tome bile iste, što smo skočile i rizikovale svoje male, nezapočete živote, da bismo bile zajedno. Možda do tada i nismo bile iste, ali tada smo postali. Naše prijateljstvo trajalo je sigurno 4 godine. Uglavnom smo se viđale na letovanjima. Između toga, dopisivale smo se gotovo svakodnevno. Ona je na neki način bila jedina prijateljica koju sam imala i koja je znala sve o meni. Pisale smo jedno drugoj o školi, nekada smo pisale na engleskom da vežbamo. Uglavnom, danas teško mogu da se setim bilo čega važnog iz naših pisama, ali iz tog perioda i inače ne pamtim puno stvari. U školi sam bila povučena i ljubomorno sam čuvala naše prijateljstvo od svih drugih sa kojima sam imala samo prazne i površne odnose. Nekada bih joj slala pesme koje sam volela, nekada sitne poklone. Sećam se da je ona meni jednom za rođendan poslala narukvicu i da sam je nosila ponosno kao verenički prsten. To je bila neka končana narukvica u roze i zelenoj boji. Jednom me je naterala da ostanemo i gledamo zalazak sunce na zlatnim stenama kod ambisa, iako je dolazak do tamo bio prekomplikovan da bismo se vratile po noći. Ja sam pristala, dok se sunce utapalo u more na najlepšoj strani ostrva, gde kada je vedro može da se vidi Italija. Nisam mogla da ne osjećam glad. Nina je gledala sunce i kao da nije videla ništa drugo. Sunce i Nina. Kao prvi put kada sam je videla ošamućena, belu kao anđela. Tada mi se javila sumnja. Šta ako ipak nismo isto? Šta ako nam može samo tako da postoji? Ja stalno tražim nešto čega bih se plašila. Meni je muka. Tresu mi se noge, spava mi se. Ispuštam stvari, lažem, plašim se. Onda opet lažem. Baš mi je bilo odvratno što ne mogu samo tako da postojim i radujem se suncu. Ili da se jednostavno skinem i skočim. Što ja moram da mislim o ježevima, o smrti, o gladi, gde ćemo da spavamo i zašto je samo meni hladno kada zađe sunce? Jedno je bilo sigurno. Nina ne zna da ja nisam kao ona. Tako da sam nastavila da ćutim, iako mi je izjedalo to što nisam znala kako da se vratim u kući kada konačno ova predstava sa zalaskom sunca bude gotova. Sunce je počelo da me nervira. Nina se u tom pomeri i pozove me da sednem bliže. Sedi tu. Sad kad sunce zađe, bit će hladno. Znam, rekla sam i stavila ruku na njeno koleno. Volim te. Zašto me voliš? Jer je i tebi hladno. Jeste hladno. Svima je hladno. Ne voliš valjda sve. Stresla se na tu rečenicu. Hoćemo kući? Nećemo ovde ostati. Počet će da nas traže, idemo. Sama sam sebi bila odvratna. Nina je zaista bila prečista duša. Ona me nikada ne bi ostavila u mraku. Ne znam kako sam samo to mogla da pomislim. Jako sam se ujela za usno. Išla sam za njom po mraku kao duh. Od prvog puta Nina je uvek nosila nešto belo, nešto sjajno, nešto što je vrlo korisno kada se ide po mraku. Dok sam ja večito birala tamne i neprobojne komade koji odbijaju svetlost. Ili se utapaju u mrak, kako god.
Hodala sam preko kamenja i trske, krivila sam noge, zadobijala modrice i ogrebotine svaki put kada sam je sledila. Istovremeno nisam videla da sam i ja njoj potrebna, jer sam imala utisak da me uopšte i ne vidi. Ali činjenica jeste da ona sve one ludosti od prvog skoka u ambis, preko zalazaka sunca na najudaljenijim plažama do deranja po ostrvu i plivanja do obale, nikada nije radila bez mene. Bila je prva, tačno za onoliko vremena koliko je meni trebalo da se predomislim i pođem za njom. To mi se ukazalo tek godinama kasnije, a tada na ostrvu bila sam užasno nesrećna što je nikada nisam odvela negde ili iznenadila. Samo sam je pratila, a u tome nisam videla nikakvu sreću. Jedina sreća je bila u tome da sam pored nje, da mogu ono što i ona. A Nina nije videla ništa od toga. Za nju mi smo bile iste. Ponekad sam uverena da možeš da čitaš misli. Samo dođeš i kažeš nešto o čemu ja razmišljam. Rekla mi je iznenad dok smo koračali. Kao malo pre za kući. Mene nervira što mislim o tome. Mislim i ja. Zašto onda ništa ne kažeš? Pitala sam je gotovo očajnički. Zato što je lepše ovako. Osim toga, verujem ti. Deo mene je poželeo da vrisne. Zašto onda ja ne mogu da verujem? A deo je išao za njom kao duh. Ona se nikada ne bi osvrnula da vidi da li sam tu, jer ona veruje. Toliko me nervirala ta činjenica. Imala sam utisak kao da me uzima zdravo za gotovo. Neka mala, verna makica ide i lomi se iza. Ti samo idi napred, ne okreći se. Poželela sam da padnem i strmeknem se u neku provaliju. Samo da izneverim. Samo da ne bude tako prokleto sigurno u to da sam ja uvek iza. A ona je sa osmehom grabila napred. Nesputana sumnjom, strahom, nepoverenjem. To sve crno, to sam bila ja.